Uvala slanica, morter. Ne, sve u redu. Ko je ludilo, dečki imaju luftiće na struju i furaju se tu, gledaj, ko crvi. Bog, bog. Imaju svaki po ženu ispod, znaš. Ajde, gospođo, zaranjaj. Koliko je sat? E, vidimo se, hvala, ćao. Bog, bog. Vraćamo se s Murtera natrag prema Pašmanu i idemo u Lanternu nešto jest. Tamo smo za neki 15-20 minuta najviše.